Pozdrav ljudi, evo ovako, danas sam konačno malo odvojio vremena da završim snimak koji sam smislio da bude kao jedan test šta posle Meteora 350. I dobio sam priliku od Trion Motorsa sa Novog Beograda da testiram, to jest da probam. Planirano je bilo dva motocikla, Royal Enfield takođe, to je Himalayan 450 i Shotgun 650. Međutim, prilikom testiranja ili probe ta dva motocikla, sugerisali su mi da uzmem i da probam Super Meteor 650. Reći ću vam i zašto i šta i kako. Šta se desilo? Desilo se da jednostavno pre 6 meseci sam kupio ovog mališana ovde i s njim sam slatkih 7000 km već prešao. Toliko je lak i povozan motocikl da jednostavno mislite da ste vi već savladali te neke osnove motociklizma i da ste spremni za nešto veće. Međutim, tu se pravi jedna velika greška ili ti zabluda, zato što on je zaista toliko povozan i toliko je lak za vožnju da stičete utisak da ste vi iskusan i dobar vozač. Međutim, daleko od toga. Prva mi je godina, bezbroj puta sam sebe uhvatio u saobraćaju gde pravim neke banalne greške koje bi mogle danas sutra skupo da me koštaju. Naravno, težim i trudim se da to ispravim. Ali eto, otvorila mi se prilika i otišao sam da probam. Prevashodno zato što sledeći motocikl posle ovoga sam mislio možda bi to bio Himalayan 450, ali neverovatno mi se u isto vreme kada je izašao Himalayan svideo i promocija Shotguna 650. Super Meteor 650 apsolutno nisam uzimao u obzir, zato što mi se taj položaj nogu gde su suviše isturene napred prilikom sedenja na motociklu nije svideo. Ali, ajde, rekao, eto, kad mi se ukazala prilika da i njega probam, pa sam uzeo i da ga probam. Mislim da će koncept ovog snimka biti, pored toga što ću pričati o svim motociklima prvo i njihovim karakteristikama, da će u pozadini da se vrte snimci sa same vožnje. Naravno, još uvek znate da nemam mikrofon da bi mogao da govorim istom prilikom dok i snimam bilo šta dok vozim, ali, Bogu hvala, bit će uskoro. Ja ću, ne zamerite, čitati podatke o svakom motociklu, njihove karakteristike, znači koliko cilindara, koliko kubika i tako to. Naravno, probat ću da ubacim negde u snimku da imate i to da se vidi. Ovo su samo neke osnovne stvari. Evo ovako, recimo, Himalayan 450, to je jednocilindrični vodeno-hlađeni motor, 452 cm kubna, 40 konjskih snaga pri 8000 obrtaja, obrtni moment od 40 Nm pri 5500 obrtaja, menjač je šestostepeni manuelni. Sada, visina sedišta kod njega imaju dve opcije. Ono što je standardno je od 825 do 845, ako ne grešim, s tim da ima i neko niže sedište. Mislim da je njemu 805 da je milimetara ta neka najniža tačka koja može da se podesi na tom sedištu. Ja sam vozio, znači ovaj sad najniže moguće spušten, to je nekih 825 mm. Težina motocikla je 196 kg, rezervoar je zapremine 17 litara, potrošnja je fabrički, znači deklarisano 3,6 litra na 100 km pređenih. Prednji točak je veličine 21 inč, prednji kočioni disk je 320 mm sa dvoklipnim čeljustima, dvokanalni ABS, pozadi je 17-inčni točak sa diskom od 270 mm i jednoklipnim čeljustima, takođe dvokanalni ABS. Sada, ono što ću pričati je da kao što svaki čovjek ima različito stopalo i nemaju svi isto stopalo, tako isto i kod motocikla zavisi kako će kome odgovarati položaj sedenja i sam motocikl. Ja ću sada pričati ono što je meni lično
Znači, moj osjećaj lični bio, ne želim niti da sugerišem bilo kome bilo šta, nego eto, to je moj lični neki osjećaj, meni kako je neki od motocikla seo od sva 3 koja sam probao. Opet, naravno, tu kvari mi celu tu sliku navika, što sam navikao da vozim moj Meteor 350. Ali evo, znači, ono što sam zapazio kod Himalaja na 450, meni lično se nije svideo položaj sedišta, to jest položaj nogu prilikom sedenja. Nekako su mi kao kod Era, malo su mi više nekako noge, to jest stopala su mi suviše visoko i povučena su mi malo više unazad nego što sam očekivao. Ono prvo što sam primetio kada sam ga vozio jeste da je neverovatno udoban. Lak je za upravljanje, ima visoko do duše težiste, totalno drugačije u odnosu na Meteor 350, ali izuzetno lagan za upravljanje. Nije mi smetalo, ja sam 1,72 m, nije mi smetalo što je sedište 825 mm visine. Lagano sam mogao na svakom semaforu da stanem, da se zaustavim, da krenem bez problema i tako to. Verujem da bi imao poteškoća na nekom neravnom terenu gde pitanje kako bi se oslonio na noge i tako to, ali eto, u principu ja nisam imao tih problema prilikom vožnje i jako sam zadovoljan i jako mi se svidio motor. Posle ću oceniti sva 3 vozila, mislim oceniti neke kriterijume, neke svoje kategorijice što sam napravio, pa čisto eto, opet kažem, znači to je moj lični osjećaj i položaj sedenja i kakav je motor, sve, znači ne kažem uopšte da će to biti isto i bilo kome drugo. Tako da smatram da je to isto kao i obuće, što svako od nas ljudi ima drugačije stopalo i pitanje je da li će jedna te ista cipela odgovarati svakome isto i da li će svakome biti udobno. Tako isto mislim i da je sa motociklom. To je to. Što se tiče, kažem, Himalajana 450, izuzetno lepo koči. Ono što me iznenadilo jeste prilikom, ali to je ti tipovi adventure motora, je kada kočim sa prednjom kočicom koliko potanja prednja viljuška prilikom kočenja. I rad motocikla napred-nazad je stvarno mi iznenadio. Ne znam šta bi još rekao za njega, sem što stvarno lepo poteže, lepo ide, ima taj malo, po meni ne toliko lep zvuk motora, rada motora i zvuk iz auspuha. To je zato što je, pretpostavljam, zato što je jednocilindrični, vodeno hlađen motor, totalno drugačiji i zvuk u odnosu na vazdušno hlađen i tako to. Sad ću preći na Shotgun 650. Odmah čim sam prešao na njega, kad sam sišao sa Himalajana, seo, prvo što sam video to je taj položaj nogu i sama visina sedišta koja mi je odmah odgovarala. Evo sad ću da krenem njegove karakteristike. Znači Shotgun 650 je dvocilindrični agregat sa 648 cm kubnih, vazdušno uljno hlađenje ima, 47 konjskih snaga pri 7250 obrtaja, obritni moment mu je 42,3 Nm pri 5650 obrtaja, takođe šestostepeni manualni menjač, visina sedišta ovog modela i koji sam ja probao je na 795 mm, ne znam da li ima više ili niže sedište. Težina motocikla je 240 kg, znači otprilike skoro 50 kg je teži od Meteora 350 koji ja vozim. Rezervoar je zapremljen 13,8 litara, deklarisana potrošnja je 4,5 litra pri 100 km pređenih. Prednji točak je 18 cola sa prednjim diskom od 320 mm i dvoklipnim čeljustima. Zadnji točak je 17 cola sa 300 mm dvoklipnim čeljustima, za 300 mm zadnjim diskom i dvoklipnim čeljustima, napominjem, znači dvokanalni ABS takođe.
E sada, šta sam primetio? Čim sam seo na taj motocikl, osetio sam koliko je tvrđe i neudobno sedište. Bukvalno dok sam ja vozio Himalajana, a čovek iz Trion Motorsa dok je vozio Shotgun, video sam da na preprekama preko šina tramvajskih i tako to kad usporava koliko se trese i koliko mora sporo da ide zato što je neudoban. Zaista, čim sam prešao i seo na njega, odmah sam osetio koliko je neudoban i koliko je tvrđi motocikl. Ali sam položaj sedenja i sve apsolutno mi je više prijalo nego na Himalajanu. Položaj noga i sam nekako osjećaj na motoru mi je mnogo prirodniji bio u odnosu na Himalajan. Naravno, to opet kažem, je subjektivni osjećaj zato što mislim da sam suviše navikao na Meteor 350 i da mi je to, ajde, približnije njemu. Šta bih rekao za njega? Izuzetno povozan motor. Možda opet kažem zato što sam ja navikao na to da je niži centar, težina motora što je niža u odnosu na Himalajan koji sam vozio pre njega. Izuzetno povozan, jako lepo ide, prelep zvuk, mnogo lepo poteže taj agregat, taj motocikl. Stvarno oduševio sam, znači sve me oduševilo na njemu. Jedino meni lično što nije odgovaralo, to je pošto imam povredu kičme ozbiljniju u vratnom i u grudnom delu i taj malo položaj sedenja koji onako zahteva da budete malo pognuti ka napred mi pravi opterećenje na ruki i osjećam polako trnjenje u prstima na šakama, ali opet kažem, to je moj lični problem zbog moje kičme i meni lično malo mi je pravilo taj položaj sedenja, mi je pravio malo problem. Opet kažem, stvarno sam uživao, mogu da kažem i da priznam da sam više uživao na njemu nego na Himalajanu. Izgleda mi jednostavno takvi motocikli više odgovaraju, definitivno. Vozili smo se malo po gradu i zaista sam nekako osjetio da mi je kompaktniji, da meni više lično prija taj motocikl od Himalajana 450. Posle toga, na sugestiju čoveka s kojim sam se vozio iz Trion Motorsa, da probam Super Meteor 650, koju apsolutno nisam ni planirao, niti pomišljao, pristao sam. Već kad imam priliku, ajde, rekao, daj da probam i njega. Odmah ću reći, znači, za njega, znači, to je takođe isti agregat ima kao i Shotgun 650, znači dvocilindrični, 650 kubika, vazdušno uljno hlađen, 47 konjskih snaga pri 7200 obrtaja, 42,3 Nm pri 5650 obrtaja, 600 stepeni manuelni menjač, visina sedišta je niža čak i od Shotguna, znači tu je čak i niža od Meteora 350, znači 740 mm. Težina motocikla je 241 kg, znači opet bukvalno 50 kg teži od običnog Meteora 350, zapremina rezervoara 15,7 litara,
potrošnja takođe 4,5 litra kao i shotgun pri 100 km pređenih. Sada, što se tiče točkova, prednji točak je 19 cola, 320 mm prečnik diska, dvoklipne čeljusti, dvokanalni ABS, pozadi je 600-colni točak, 320 mm dvoklipne čeljusti, takođe dvokanalni ABS. Sada, šta mogu da kažem za njega? Više mi leži, jednostavno sam se odmah kompaktnim nekako našao sa tim motociklom. Oseti se da je mnogo snage ima, pričam sad u odnosu na običnog Meteora, osetna je ta razlika u snazi, oseti se i to da je sedište još malo niže u odnosu na običnog Meteora, ali zaista vožnja motora uopšte nije bila onako kao što sam očekivao. Očekivao sam da će biti nekako mnogo nezgodno to sedenje zbog mnogo isturenih nogu, međutim zaista nije. Zaista mi je nekako prijalo i nekako sam se osjećao prirodnije, najprirodnije posle Meteora običnog na Super Meteoru. Kažem opet, nisam želeo, niti mi je uopšte padalo na pamet da probam taj motocikl, ali eto, ako bi mogao da nešto kažem u odnosu na sva 3 motora koje sam testirao, nekako mi je najviše položaj sedenja, udobnost i sve prijala na Super Meteoru 650. Ne gledajući uopšte na cenu motocikla, ali moram da napomenem da je Super Meteor iz cele ove grupe najskuplji motocikl. Znači, kada sagledam sve te, ajde kažem, ono što sam osetio prilikom vožnje bilo koje od ta 3 motocikla, moram da kažem, eto, jednu moju neku komparaciju motocikla, ali bi tu dodao na kraju i običan Meteor 350. Znači, prvo sam išao što se tiče izgleda motora. Znači, po izgledu motora, jednostavno, shotgun mi je najlepši motor i ako bi ga birao samo po izgledu, prvi bi moj izbor bio shotgun. Drugi bi izbor bio Himalayan, treći bi bio Super Meteor, ajde dodaću i na trećem mestu takođe bi stavio običan Meteor 350. Znači opet ako biram, znači najlepše mi je shotgun, pa Himalayan, pa tek onda Super Meteor i Meteor. Što se tiče položaja sedenja, iskreno, najviše mi je položaj odgovarao ni jedan od ova 3 koja sam testirao, nego najviše mi položaj sedenja odgovara od mog Meteora 350. Ali od ova 3, Super Meteor mi je na prvom mestu, shotgun na drugom i Himalayan mi je na trećem mestu. Znači, najmanje mi je odgovarao taj Himalayan. Zaštita od vetra. Sada, zaštita od vetra, ono moram da kažem, znači na shotgunu je apsolutno nema. Mislim da čak i od Royal Enfield ni nema neku opciju za neki vizir, možda grešim. Znači, apsolutno on je najlošije, ali već eto, Himalayan 450 ima neku zaštitu, ali opet nisam zadovoljan njegovom zaštitom. Više sam zadovoljan sa zaštitom od Super Meteora, koja je maltene identična kao i na mom Meteoru obično. Tako da, mislim da tu najbolju ipak zaštitu ima Super Meteor, pa onda Himalayan i na kraju shotgun. Što se tiče agregata, ono što sam ja osetio, nekako mi je ta snaga i osjećaj elastičnosti motora i nekako i zvuk i sve mi je ipak najbolji na shotgunu 650 i Super Meteoru. Što se tiče, jednostavno Himalayan 450 ima taj nekako tiši zvuk i drugačiji totalno rad i njega bi stavio, ajde kažem, pored shotguna i Super Meteora na drugo mesto, a ujedno bi isto tako svrstao i ovoga Meteora 350, znači u tu neku u drugu kategoriju. Što se tiče upravljivosti, tu ne mogu da kažem ništa nekako, ajde kažem, najpribližnije Meteoru 350 mi je bio shotgun 650, pa onda Super Meteor 650 i tek na kraju Himalayan. Meni lično je prirodniji i nekako je sam navikao, više mi odgovara i jednostavniji mi je za upravljanje shotgun i Super Meteor u odnosu na Himalayan. Praktičnost. Sada, što se tiče praktičnosti, mislim da što se tiče praktičnosti da sa svim jednostavno dodacima koje mogu da se ugrade,
Ne znam koliko je recimo suvozaču praktično da na Super Meteoru i na shotgunu kada sede da se drže između svojih nogu za onu ručicu koja ima na sedištu ispred suvozačevog sedišta, da se tu drže prilikom vožnje. Moja supruga kada se vozi sa mnom, njoj najviše prija iza kada se drži za ove rukohvate bočno sa strane. Tih rukohvata bočnih sa strane nema kod Super Meteora i nema kod shotguna. Ali što se tiče praktičnosti ugradnje top case-a i bočnih bisaga ili ti kofera, mislim da je tu Himalayan bez konkurencije. Mislim da je on najpraktičniji motocikl i ubedljivo najpraktičniji. Potom mislim da bi bio, što se tiče te praktičnosti, meni lično shotgun, pa tek onda Super Meteor, zato što nekako Super Meteoru top case apsolutno ne bi stajao, a možda može nešto na shotguna da se stavi, ne znam, ali mislim da je, ne bi želeo ostala, ali mislim da je najpraktičniji ipak Himalayan, zaista. Sada što se tiče udobnosti motocikla, znači po meni na prvom mestu je apsolutno Super Meteor, na drugom mestu je Himalayan, tu bi mogao da kažem da je čak i Meteor 350 udobniji od shotguna 650. Eto, to je nešto ukratko što bi rekao o tim nekim kategorijicama koje sam ja, ajde kažem ovako, pala mi na pamet pa sam ocenio. Ako me sada neko pita, sada da imam novac od ta 3 motocikla koja sam testirao i probao, koji bi uzeo, pa iskreno ne bi trenutno ni jedan uzeo. Ni Himalayan 450, ni shotgun 650, ni Super Meteor 650, još bi dobro razmislio, pa bi tek onda odlučio šta bi sebi uzeo. Trenutno, iskreno, meni lično, opet kažem, to je kao i cipele koje sam već formirao po nekom svom stopalu, meni je od sva 3, ako bi uzeo, stvarno najviše mi prija i paše trenutno ovaj Meteor 350. Eto, to je to ukratko, ljudi, ne znam, ako ima neko nešto želi da pita, dole u komentarima slobodno pitajte, daću odgovor, rado svakome posavetovati, mislim daću neku svoju sugestiju i svoje mišljenje, kažem opet, niti sam neki iskusan vozač, niti sam neki vozač koji je probao mnogo motocikala, jednostavno sam uvajlio u ovome, ali eto, želeo sam da probam nešto drugačije, da vidim šta bi mi bio sledeći korak posle Meteora 350. Ako bi birao ta 3 motocikla, sada mi nešto pada na pamet, možda bi to bio po meni ipak taj Super Meteor 650. Žao mi je što ne bi bio shotgun, jer zaista položaj sedenja je najviše, sve bi mogao da pređem, ali sam položaj sedenja gde sam više pognut ka napred, jednostavno ne odgovara mojoj kičmi i pravi mi problem, osjećam trnjenje u rukama, u šakama. Žao mi je, ali njega, mislim da bi mi on bio prvi izbor, nema veze i udobnost i sve, ali i praktičnost, nema veze, mislim da bi mi bio on prvi izbor, ali eto, samo zbog tog položaja bi mi otpao u ovom slučaju. Ostaje mi Himalayan 450 i Super Meteor 650. Danas sutra ako bi se odlučio za neku kupovinu, Bog me bi tražio da uzem na malo duže vreme da ih i probam. I jedan i drugi. Naravno Himalayan sa još nižim sedištem, koji je bilo 805 mm, to je najniže. Ipak sam ja 1,72 m i da ne bi slučajno imao nekih problema. To je to, ljudi. Evo, ono što želim da najavim za neki od budućih snimaka, sledeći snimak koji će biti, to je definitivno pravim snimak za Meteor 350, njegove prednosti i mane, gde bih hteo da kažem, mnogo ima mana, ali ima isto toliko i vrlina, to jest nešto što je pozitivno i dobro sa njim. Tako da to je neki od sledećih snimaka bi trebao da bude. Opet kažem, izvinjavam se zbog snimaka koji nisu toliko učestali, nego su malo ređi, eto, trudim se makar jednom mesečno da izbacim neki snimak. Razlog tome je što bukvalno posle povratka sa odmora mnogo nekih privatnih obaveza, a i na poslu od velike gužve zaista nisam imao ni snage, a ni vremena da uzmem da sednem i da skocka napravim neki snimak.
Imam neke snimke koje sam spremio i letos što sam vozio i proletos čim sam ga uzeo i njih nameravam u toku zime da spakujem, da napravim neke, da okačim. Bliži se polako i trenutak kupovine moje nove kamerice, otprilike sam pri kraju što se tiče skupljanja novca, posle toga ide neki media mod, mikrofon i tako da bit će mnogo lakše i bolji snimak gde ću moći da prilikom same vožnje da odmah nešto i komentarišem i kažem o svojim putešestvima ili ne znam o nekim karakteristikama nekog motora koji budem vozikao, probao i tako to. Imam isto tako jednu situaciju sa mojim kumom koji ima Afriku Twin, imao je neku situaciju, ako bude voljan, mislim da bi bio zanimljivo da se napravi jedan snimak i priča celog tog nekog događaja koji je on imao. Ako bude voljan, volio bi da ga zovem pa da napravimo i tu neku reportažicu, da kažemo neki snimak. To je to, ljudi, eto, pa do sledećeg gledanja. Vidimo se, hvala na pratnji, hvala na podršci i svako dobro, ljudi, svako dobro, s Bogom.